Genichiro, kakve su to strele i dalje se boriš kukavički? Ajde, nećeš. Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal, a mi nastavljamo sa Sekirom. U prošloj epizodi smo pobedili Genichira jednom. I onda smo imali borbu protiv Lady Butterfly. I da vidimo sad šta će da se dešava nadalje. Prošli put smo bili kao u Nice Sun i to smo završili. A sad nastavljamo u ovom pravcu. Da im priđem sa leđa. Evo. Udri ga. Sad trči. Ja sam 4. level. Op. Ovo kao neki džin, chained ogre. Kao neki ogar. Ne. Ubre bre. Nego udarim. Za malo američko rvanje gledaj ga. Lažeš. Mrš. Da se ja healujem malo. Samo 2 heal. Ajde. Ovaj nešto opasan. Za malo. Udri ga. Ogar nekakav. Kao da je Shrek. Za malo. Ajde, udri. Tako, jedan život smo mu uzeli. Sad još jedan. Gledaj, uhvati me. Ven. Sad sam mrtav. Za malo. Više healovi nemam. Ajde, napravi nešto. Gledaj ga. Jebem ti. Mrš bre. Toliko da mi pravi problem. Po 2 puta da ga udarim. I dosta je. 3 puta. Ajde. Gledaj. Mrš bre. Udri. Jednom. Če padnem. Jednom da ga udarim. Ajde. Udri sad. Možeš. Tako je. Gledaj bre. Koliko mrzim ovog džina. Ogar šalije. Prayer bid. I da mi poveća ovo kad se healujem. Je 2. Da idem da odmorim da mi napuni ovo healove za healovi. Za malo da me ubije. I imam možda da se... imam ovo. Ovo ćemo da nadogradimo. Kad ubijem nekoga, da mi resetuje health. Kao lifesteal neki. Bar smo ubili ovog. Sad ponovo ove. Udri. Sad lagano. Ovi mi nisu neki problem. Pelet. Da ubijem i ovog. Što da ne. Udri. Imam li ovdje nešto da pokupim. Balon. Za pare. Skočimo ovamo. Kao neki dvogled sam sakupio. Ovo. Sid, još jedan. Kamenčić. Ovdje ih izgleda ima da se prišunjemo ovom. Ovaj da me ne vidi od leđa. Gle, vide me.
Beži bre od njega. Udri, ovog. Ajde ti. Udri. A, jedan manje. Ovog i ne vidim. Dolazi li mi neko? Mislim da mi boss. Evo ga, on je on. Da me ne vidi da mu uzem jedan život. A ovame izdaje. Uš. Gde je sad ovaj? Ne vidim ga da... Evo ga, to je on. Kako sad da napravim? Da ubijem prvo ovog manjeg, a ima ih još dvoje. To je sad problem malo. Da vidim nekako ovaj, da se okrene. Evo ga, on se okreće. Šta radi on? Nekako da ga sačeka malo. Da se vrati. Gledaj ga gdje je stao. Ovo će biti problem. Ako mogu... Nije čuo. Nije. Možda onaj tamo možda malo zeznut. Njega bih prvo. Gdje ide on? Da mu se prišunjam. Mislim da bi mogao. Da me ne vidi. Samo da se ne okrene naglo. Evo. A sad ovog. Mogu ovamo da se skočim. Taman, jedan život manje. Evo ga. Ovo je kao neki mini boss. Udri. Još. Idem ti. Udri. Može. Ede? Tako je. Još jedan sam u životu uzeo. Rare bid. Imam li već za nadogradnju ili nemam? Mislim da nemam. Ovdje dole ima nešto. Scrap iron. To je sigurno za nadogradnju nešto. A ovdje dole da vidimo divine konfeti. Da uzmem ovo. Pelet, malo se nahilujem. I onda idemo dole. Da skočim. Uhvati se. Bravo. Šta li je ono tamo? Nešto svetli. Mora da je pelet. Ne. Neki šuger ponovo. Hop. Sad idemo u ovu pećinu. Da vidimo šta ima. Valjda nema da iskoči samo nešto na mene. U ovaj uzak prostor. Vidim kao nekog. Da vidimo koliko je on jak. Vidi me, neki kao bezglavi, headless. Ajde, dođi dole. Dole. Ajde, dođi. Op. Se sakrijem iza leđa. Da me... Sad uznemo ovaj divine konfeti. Ne da me vidiš. Gledaj, zakači me. Gledaj, ubi me.
Jao, kako me zeznu. Ovo nije dobro. Ovo nije dobro. Ne. Ovo uopšte nije dobro. Gledaj. Kako me zeznu. Stoka. Sakri si iza njega, ajde. Tako je. Samo što će ovo da mi prođe. Za mač. Ga udarimo ove. Kve li ovo nosi bregače kao nekako. Bez glavu. Isteče. Znao sam. Ako mogu ponovo. Mada nemam mnogo. Još 4 komada imam. Ajde. Dobro je. Sad valjda možemo. On 2 života ima. To ima da bude dugačko. I koliko ih health ima. Ne da me. Ajde. Tako. Kad li bi mogo da ga... Ne da, gledaj ga. Morao je. Tebe ti. Kako nervira, bre. Na drugu stranu. Gle, zeznu se. Ajde, još malo. Još jedan sad da ga zapucam. Udi. Tako. Taman mi isteče ovo. Ne može. Zaključe na njega, majmune. Jes gadan boss. Još 3 komada. Ajde, trči. Gledaj. Smiri se. Šta radiš? Jes gadan lik. Ali još jedan mu je život ostao. Zeznu me. Ne. Još malo. Tek do pola. Nisam ni do pola. Jes headless nekakav. Gledaj. Znao sam. Nema da stignem. Gledaj, isteče mi ovo. Još koliko imam, još 2. Vide me. Tako je, resetovao se. Još malo. Ma zapucaj ga. Tako. Ubio sam ga. Ubrešto napet boss i dobio sam kao nešto. Mislim, on je kao sa strane boss, nije kao pravi boss. Ali eto, ipak da ga ubijemo. I napeta borba nekakva. Ne kao da je jak, ali ima mnogo health i na strpljenje igra. Da otputujemo, da se vratimo sad. Last, tako je. Na zadnji. Bitno smo ga ubili. Da vidimo sad šta je sljedeće. Vrati me ovam.
ponovo je za čas da napucam. Još malo pa level da pređem. Sad i nemam potrebe ove da bijem. Ubijem jednog dva što na šalu. Pa da protrčimo. Ima li ga ovaj neki? Ide. Onda brzinu. Udri. Ne možemo. Veš? Nema veze. Baš me briga. Ne zanimate me. Sednemo kod logorsku vatru. Bonfire. Aj reset, što? Rest. I nastavljamo dole. Nešto kao ima dole izgleda. Šta li ima? Čujem kao zmija neka. Sad li ću sa njom da se borim? Tačno zmija. Napada me. Trči. Evo je. Da li će da me vidi sad ovdje da me ubije? Gle kolika zmija. To kao nekakva anakonda. Bela. Albino anakonda. Što si odvratna. Da se sakrijem ovamo. Sad. Valjda će da ode. A ne. Našla me. Sad u oko kad je u oko. Pam. Pa hoćeš da gledaš? Uzmem ovdje nešto. Snapseed. Zapadne. I ona da me... Samo da me ne zakači. Skočim ovamo. Hop. Daj. Pobegao sam. Našla me. Ne može da me dohvati izgleda. Mada je bilo blizu ovo. Baš je bilo blizu. Ali ipak sam joj pobegao. Idemo gore. Evo ovdje je za restovanje. Da vidimo ovog. Da ubijemo. On ima nešto sigurno. Ima herb cutter. Glupost neka. Uznemo ovo i da restujemo. Šta smo sve uradili u ovu epizodu. Da restujem, nemam potrebe, a? Nemam. Opet ovaj sugar. Ovdje ih izgleda ima. Ma idemo samo naprijed. Da ih ubijem sve. Dole. Ma... A sad li ću ja da se... Će me ubije. Ajde, napadni. Samo napadni ti. Sad ovog. A i tebe isto. Ovog s pušku da ubijem sad. Nekako da se ovamo mogu. Tako je. Vide me. Ima li još neko, je samo ovaj Mongol ostal. Gledaj ga. Ovu motku. Bam. Udri. Koliko zalet uzima. Gleda me od gura. Dobro, njega smo fino ubili. Opasan je ovaj. Nije baš naivan. Opet velt nešto. Teška torbica. Sa parama ima li još nešto? Nema ništa. Idemo gore. Ima jedan. Sa leđa da ga zveknem. Ima još jedan tamo. Već smo drugi level.
Ovog da zveknem. Tako. Eš neki pepeo. Pelet. Hop. Ne, tamo idem. Ovo izgleda kao arena neka. Da vidimo koji je boss ovdje. Gdje izgleda mi pravi boss. Njegovo ime je Kyobu Masnokaka. Bože dragi. I vidi ti koliko je on ponosan na svoje ime. Jobov Demon nekako. Jobu Oniva. Pa što ne siđeš? Op. Gledaj, ne mogu da deflektuj, samo ti deflektuj. Udari ga bre jednom. Oh. Udri ga, udri ga. Šta pričaš? Gle, zakoči mi se ovo. Udri, udri, udri. Se healuje malo. Ajde, Kyobu, da te vidim. Op. Gle, udari me. Pa kobajagi deflektujem. Gledaj ga. Zakači ga. Udri, udri, udri. Što mi nešto pravi problemi. Ajde, Kyobu, da te vidim. Gle, ali ovo ne može da se izbjegne izgleda kad uradi. Op. Gledaj. Šta mi praviš problemi toliko? Zakači ga. Udri, udri. Udri. Jebem ti. To je jedan život manje. I on nešto opasan. Ma nema da uznem Kyobu glavu. Sad ću da ti uznem ja glavu. Zakači ga. Udri. Šta radi? Što mi napeto? Šta radiš bre ovaj? Udri, udri. Može, može, može. Idemo. Još malo mu je ostalo. Da ga zakačim. I sad udri. Tako je, promaši. I drugi život. Bravo. Da mi je oprosti. To li on kaže? Genichiro forgive me. To Genichiro da mu oprosti on. Boga mi malo me namuči. Sad mogu da nadogradim prosthetic tools. Dobro. 3. level. Ovaj Kyobu Masnokaka Boga mi me namuči malo. Malo me namuči. Da vidimo šta ovdje ima. Kamenčić neki. Ovdje da se kupi nešto. Sad prodaje. Prodaje seed, to mi treba. I prodaje kao neke petarde. I to da kupimo. Što da ne kupimo. Imamo para, zaradili smo. Znači sad imam 2 guard seeda. Da odnesem kod Emu. Da mi nadogradi. Dobro bre, ti se ne dernji mnogo. Dobro. Accept. Prihvatili smo. Šta je ovdje? To jest imam i zadatak od njega. Da ubijem nekakve miševe. Neki ratovi. Ajde bre, kao može da se zakači ovam. Idemo gore. Hop. Ovdje ima kao nešto.
Prayer bid. Dobro. Ne bres, ajde, dole idi. Tako. Ima li ovdje nešto? Kao neka baba. Dobro, dobro. Ova vrata ne mora da otvaram. Izlazimo. Sad na drugu stranu da idemo. Gdje imamo ono za restovanje. A lepo izgleda ova arena. Baš je ono dugato, to jest velika. Da malo onaj što ima konja pa mogu da ga izbjegavam fino. Da uzmem sad i njegovu moć. Da postanem jači. Evo ga. Kao njegovu dušu sam uzeo. A da vidim mogu li ja nešto da levelujem. Da uzmem da levelujem grappling hook. To da uzmem. Pa za dalje da vidimo. Ček da restujem. Rest. I otvaramo ova vrata. Otvori mi svoja vrata. Da vidimo dalje. Ovaj sa puškom me čeka. Ne sme nožem. To jest mačem sa mnom. Gdje da idemo? Ovdje su sad ovi mišivi, to su oni. Ovog sleđa da ubijem. Na kvarno. Da mu uzmem i pare. I sad ovog da se zatrčim dok me ovaj drugi ne vidi. Tako je. I sad samo je ovaj ostao. Bam. Sa sekiru da mu polovim ovu kapu. Inače može da bude problematičan. Sad idem kod onog da mu kažem da sam ubio ove. Da vidimo šta će da mi da. Sigurno treba da mi da nešto, pošto mi je ovo bio kao neki zadatak. I ovdje ima neki ubijen, toga je sigurno on ubio. Da, on je. Eto. Dao mi je neki za levelovanje. A mogu li ovako da kao odem s ovaj idol? Da. Da skratim vreme malo. Pa da nastavimo. Ček da vidim šta ima. I može li nešto od toga da se leveluje. Evo ga. Moglo bi. Kao neki super moć, ovo neka kao nova veština. Mogu i ovo. Aj to posle. Ili sad mogu. Ili posle. Ovo ili ovo. Kao ovo mi skuplja. Možda ovo njega treba. Da vidimo kako sam ja to veštinu uzeo. Bam. Deluje možda bolje od onu prethodnu. Ajde. Definitivno bolja. Skočimo ovamo. I sad ovdje ima kao neki kučići. Prvo njih da izubijem, da mi ne budu problem. Mogao sam da skočim. Mada ima kao da sam jači nego malo pre. Da, jači sam. Sigurno. Jer mi je trebalo više vremena malo pre s ovim da se bijem nego sad. Idemo okolo. Možda ovdje ima nešto. Ima. Nešto pare. Evo ih ovi Mongoli. Ima ih 2. Prvo za ovog da se pobrinem, da mu skočim odozgo. Ovaj me vide. Ne. Da pobegnemo. A ovdje ima neki. Da pobegnem da me kao zaborave.
Pa da mogu lakše da ubijem i ovog. A on... Znaju li gdje sam? To izgleda da su me zaboravili. Mada još im je ovo žuto. Gledaj, vide me. A što si nestrpljiv. Kako da... Da li da se samo pobijem sa njim? Ajde na brzinu. Mada ovaj... Čekićima. Djeluje kao da je teži od onog do sad. Udari ga. Pobegni. Gledaj, kako me dohvati. Gledaj, će me ubije, govnar. Udi. Gledaj ga. Smiri se, bre. Životinjo. Ubili smo ga, bitno smo ubili. Znači, ovi sa čekić opasniji nego oni s motkom. Ovdje nema ništa. Ko je ovaj? Aha. Ma gdje si ti pošao? Da napadnem ovog skoplje. Gdje? Tako. Ubili smo njih. Evo ga neki. Ovdje, imam ovdje da se pobijem. Bik neki. Blazing bull. Gledaj što ima kao... Gledaj će me udari. Ima rogovi nekakvi. To jest vatru na rogovi. Ubili ovoga. Ovu epizodu koliko bossa ima ba. Da ga udarim kad proklizam. Ne. Udri ga. Pobegni. Znači da ga... Gledaj ga, udari me. Beži. Znači kad padne, tad da ga udarim. Begaj. Mogu i sad. Jednom, 2 put, 3 put, beži. Ajde. Naljuti se. Bravo. Ajde kao padni. Tako. Gledaj, promašći oba. Samo po 2 puta znači mogu. 3 puta, posreći mi se ovaj put. Za malo. Gledaj ga. Polako bre, bufalo. Da napravim pljeskavicu od tebe. Ajde. Padni. Tako. Mogu sam možda i 3 put. Šta skače bre nešto? Ne. Pa kako bi mogao drugačije, ne mogu. Sad mogu. Jednom, 2 put, bež. Naljuti se, ponovo. Padni. Tako. Opet. Pobeži. Nije dobro. Beži. Gledaj ga. Ej, će me ubije. Hiluj se. Još jednom, za svaki slučaj. Što? Nemam. Pelet uzem. Ajde. Gledaj, stanu. Ajde da ga naljutimo. Ajde. Znači da koliko napravi mogu da ga udarim. Jednom, 2 puta. I onda da ga naljutim i onda kad padne... Bež. Po 2 puta bre zamahvaj. Ne. Nemoj sad na kraj da me ubiješ. Soto novo.
Ajde, padni nekako. Tako. Još čim. Bik, bre. Uplaši me ovaj put, rekao gotovo. Padni. Tako. Gotovi, a? Gotovi. Bre, krava me namuči više nego ona leptirica. Bože dragi. Prayer bid i za healovanje. Otvaraju se neka vrata. Napadni, udri ga. Gle, sadla i ti da me ubij, bika i ti da me ubudeš. Ajde. Ove smo završili. Šta je ovo, kao neka baba? Dobro. Da, restujemo napokon. Rest. Imam i za prayer bid. Da povećam kao ovo, health. Tako je. Gledaj sad koliko ima. I da mam još malo i level da pređem. Jesam restovao, jesam. Sad idemo, šta je ovo? Opet kao neka mašta, šta li je? Da idemo vam, da vidimo šta ovdje ima. Opet me neko vide kad pre, to ovaj kjer. Njega smo ubili. Ovdje možda bude malo problematično. 3 ih ima. Jedan manje, znači 2. Još jedan. Ajde. Ajde, ovog da ostavim. Ajde. Uš. Eto ga. Tebe sam završio. Ajde, još jednom udari. Ajde, podno. Eto. On misli opasa nešto. Kamenčić neki. Ovdje ima li nešto? Ima neki. Nisam. Da ti pomognem. Ajde da ti pomognem. Šta hoćeš? Neće ovdje da trguje, nego kad ode na bezbedno. Pa dobro. Ovog da ubijem. Op. Ide me neki. To ovaj od ozgo. Udri ovog. Ne. Sa sekiru. Sa sekiru. Udari ga. Odmah. Tako. Ima li ovdje nešto? Ima kao nešto. Sada se vratimo. Mogu li da padnem? Mogu. Bitno, tamo smo završili sve. Još jednom da restujemo. Restujemo, što? Ček, mogu i level da pređem. Ovo ćemo da dogradimo. Jesam restovao? Jesam. Sad ove tamo da ubijem. Izubijem. Ovi imaju kao govor pred borbu. Bre. Ja, Sparta bre. Forašino. Sad moram njemu da nekako uznem život. I onda ove da izubijam. Ajde, valjda ću moći. Brzo moram ove. Brzo. Jedan manje. Ajde. Tako. I ovog da ubijem.
Gledaj ga. Zakačim. Hiluj se. Dobro, ima još jedan život, ajde. Ne vidio ga. Udri. Op. Gledaj, trebaš da izbjegnem. Heal. Ajde. Možemo. Udri ga. Gle, uvatim. Vrš, bre. Pelet. Što mi govnar sad pravi problemi. Ajde. Pa će napadneš li? Ili ću ja? Ajde. To sam izbjegao. Udri. Dobro je. To smo izbjegli, fino. Ma šta ti pokušavaš da uradiš? Onda se nahiluje. Je glupak. Dobro, njega smo ubili fino. Uzem i ovaj jelt, ali dobro. Ajde, restujem. Da vratim. A ovdje dole ima li nešto? Kao može da se otvori nešto? To otvorimo. Bre, neka teška vrata. I sad kupimo ovamo, ima nešto da se pokupi. Dobro. A ovdje dole? I ovdje dole ima kao nešto, pelet ima. Neka vrata ima. A sve teška neka vrata. Ko li ih napravio volko i gle koliko je. To za džinovi. Eto, ovo je neka nova erija. Mada mislim da tu sad trenutno ne treba da idem. Da idem ja da se vratim tamo. Tako će. Da se vratimo i da nastavimo u zamak da uđemo. Ovo ovamo kuća li je zamak, šta li je? Sad ćemo okolo. Ili treba ovamo? Ovdje. Idemo ovamo. Mogu li? Ajde. Tako je. I sad da skočimo ovdje. Svi ovi, odlučio sam da im poštedim živote. Ovaj kako uleće. Vi svi možda živite. Odlučio sam da vas poštedim. Ovi ludi neki. I ovdje. Guard Seed još jedan. Možda je sad vreme da idem kod Emu. Tako je, možda je tako i najbolje. I taman da vidimo i ovaj. On prodaje. Da uznemo nešto para da potrošimo koliko? 500. Još 600. Da uznemo da imamo 2000. Znači, taman do kraj. Više nemam ništa para. Ej. Šta prodaješ? Guard Seed. I on prodaje. Taman sam imao. I meni je drago, ajde da vidimo. Jedan imamo. Drugi. Treći. Četvrti. Više nema. 4. Kod tebe trebalo je da pričam nešto. Nešto hoće. Ima li neki? Imamo neki petarde ove što sam kupio. I upgrade, mogu da nadogradim. Ali nemam para. Pa dobro.
Znači, vraćamo se. Sad znači imam 6 za healovanje. Jel da? Travel. I sad ovdje. Gore što sam. Imam novo. Sad će lakše, imam 6 komada. Sad mnogo lakše. Imamo i nove neprijatelje. Kao neki samuraji. Sad su i oni samuraji. Prešao sam i level. Možda bi mogo sad i ovo drugo da levelujem. Evo ovo. Dobro. Ova bar nisu ona ogromna vrata. Mogu lakše da ih otvorim. Ovom da se prišunjam sa leđa. Još ne mora da vidimo kako se bore. Ovu babu. Da ne počne da se dernja. I ovom da priđem. Sve sam ih nekako izubijao. Onako potajno. Da i ne vide šta im se desilo. Ovi kao nešto odmaraju. Pa sad ću, sa ovim moram da se pobijem. Hop. Ima i onaj što kao da me ubode direktan atak. Udri. Easy. I nije nešto. I nije nešto toliko komplikovan. Ovaj mi zid izgleda sumnjivo. I bio sam u pravu da je to tajni prolaz. Šta ima? Prayer bid. Dobro. A koliko li mi trebaju? Koliko li imam već? Ne. Ajde, pa nastavljamo da vidimo. Pa kad idem kod onaj bonfire. Da vidim, ovog prvog. Ne, pogreši. Ovaj neki drugačiji. Može. Ajde, udri ga. Ne. Gledaj, će mu ubije. Mrš bre. Bež. Evo ga ovaj. Da restujem. Ajde, požuri. Jes, tako je. Stigli smo na vreme. Uplašim. Dobro. Sad nekako da ih... Moram da ih ubijem nekako. Kao opet nešto. Da ubijem. Ovdje je kao ovaj balon. Ovdje da na njim se prišunjam. Znači ovog mogu da se prišunjam. A sa ovim moram da se pobijem. Ajde. Ajde. Gle, pogreši. Pa pogreši, ne mora odmah da... Gle, ubim. Htjeli da mi problemi, da 6 sad nećeš. Smo te ubili. Sad ovog da ubijem. Da nekako se zatrčim. Gle, nisam mogu. Gle. Mrš bre. Za glavi. Tako. Sad sam sa tom 1 na 1. Sirija. Mrš bre. Tako. Koli kao nešto vidi. A ti li ćeš da se dernjaš? Jel tako? Eto ti. Zagledaj da otvorimo ova vrata. Evo ga ponovo. Ajde dođi vamo. Dođi. Da se... Sad ću ja da napadam. Umeju da me zeznu s ovaj napad.
On misli ako ima ovu haljinicu, kimono, šta li je, da će moći lako. Fale mi još 2 prerbida. I gledaj koliko mi fali da pređem level. Nekako bi ja prvo da pređem level pa da nastavim. Tako ću i da uradim. Da ubijem samo ovo, samo ove dvoje. Ovo dvoje. Hop. Ajdite. Tako, prešao sam level. O ne moram i ne ubijem. Udi. Slabo je to, nećeš više da me tako zeznaš. Ajde idemo gore. Neko me kao vidi, kao me neko vidi, ja ne znam ko. Bitno da odrestujem. I nastavljamo ovam. Gledaj, ne to, nego otvaraj. Otvaraj ova vrata. Ovaj neki samuraj isto. Nešto mi deluje da je on opasniji nego ovi prethodni. Da, on je kao neki boss. Šta radiš? Ajde. On se sam ubi. Ajde ponovo. To nešto se glupira. Ovo li je boss bio? Nešto ne mislim da je boss. Dobro. Locked in reverse. Dobro. Nego najgore što mislim, što bi radije da pređem level, gledaj, na pola sam. Voleo bi da ponovo pređem level. Možda me snađe nešto. Evo tamano vi. Marš bre. Nećeš ponovo. Jel ćeš? Ja tebe, ti mene. Još malo mi treba. Ovog da, ako mogu. Eto. Imao sam ga. Ima još jedan ovdje. Ajde. Ajde dođi. Sad li me kao ne vidiš? Ajde da ti privučem pažnju. Još tebe da ubijem i taman sam prešao level. Koliko se namešta da bi me udario jednom. Aha. Slabo. Easy. Tako, prešao sam level. Da vidim tamo da restujem i da vidim ako mogu da nešto levelujem. Šta bi mi sad bilo korisno? Da vidimo, možda bi ovo, ali za to mi treba 3. level. Pa to ćemo. I nastavljamo dalje. Scrap, to za nadogradnju, pelet. Neko kao svira. Kao evo ga opet Genichiro. A odakle sad Emma ovdje da priča sa Genichirom? Lord Ishin. Lord Ishin. To je kao izgledao neki bitan. Divine Heir, I'll ask you once more. Accept me into your immortal oath. A on hoće da postane besmrtan. A ovaj mali neće da mu kao da to. Kao njegovu krv. Šta li je? A što li mu kao mač daje da ga učini besmrtnim? To li za mene priča? Ja ću kao da žrtvujem život da ga vratim kući. Ja sam njegov shinobi. Vidite njega što je umišljen, on kako misli, ja ću da dam život za njega. Evo ga, na lipak sam i došao.
Izgleda da je bio upravo ovaj. A sad se sa Genichirom ponovo srećem. Koliko će biti ova druga borba? On meni isekao ruku, a sad ću ja njemu glavu da odsečem. Let's see. Osveta će biti i moja. The dragon's blood can never be mine. A za to će tvoja krv biti i moja. Ajde da te vidim. Genichiro, kakve su to strele i dalje se boriš kukavički. Ajde, nećeš. Op. Slabo je bre, slabo je to. Genichiro. Slabo bre, slabo. Gdje si pošao ti, on će da skakuće nešto. Jedan život sam ti uzeo. Idemo po drugi. Op, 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 op. Udi. Ja tebe pa ti mene. Udari me jednom sa ovim stanjem. Gdje si pošao? Evo ti drugi život sam ti uzeo. Lagano. Impressive, shinobi of the divine. Pa što ga nije ubio onako kao fatality da mu napravi? But you deserve better. Ja zaslužujem bolje. Answer to a different lord. On zna šta ja zaslužujem. Heresy. On hoće da njemu budem ja, njegov shinobi. Heresy, you say. On misli da sam ja prevrtljiv, ali ja sam Sake of physical lojalan. Shino. Šta li se bre skidovamo? I will seize any manner of Se bijemo, a ne da se... I will do any burden. Aha, neka kao struja. On se skinuo bre, budala. Behold the lightning of Toa. Nisam impresioniran uopšte, samo da znaš. Uopšte nisam impresioniran. Jako imaš te munjice, ništa mi to ne znači. Easy. On će da skakuće. On će sa te strujice da me... Šta radi? Gle. Još jednom. Odi. Gotovo si. On će sa te strujice kao nešto da misli da je Zeus glumi Zevsa nešto. Evo ga. Rekao sam ti da ću da te ubijem. Ti si meni ruku odsekao, ja ću tebi ceo život da uznem. Easy. Prešao sam i level. To je to kao neki cutscene. Ponovo. Pa šta je sad? You were victorious. A Emma, ona posmatrala sa strane. Špionira. Are you? I mean you no harm. Ona ne misli ništa loše. Divine Tako je, ubio sam Genichira, pogledaj. Lord Genichiro. Is this A on živ. rejuvenating waters? Ponovo. I sada ćemo ponovo se borimo. A i kako je živ kad mu onaj nije dao tu njegovu kao krv. This land is everything to me. E pa ja sam ti oduzeo Ašinu. For her sake, Šta glava ga boli nešto. I will shed humanity itself. Opa, ima nekakve demonske oči. Resurrection. Da, izgleda se ponovo Yes, rodio. indeed. Ali odakle on, kako on može to da uradi? Odakle je njemu ta sposobnost, ta moć? Dobre, mnogo voli ovaj Genichiro da pozira, jel da? Nestao je u bljesku. Wow. Kako je on to filmski.
I sad sam celu vašinu preuzeo. To je to, a? Usmoknić. 4 levela sam prešao. Da vidimo možemo li nešto da izlevelujemo. Izlevelujem ja. Evo ga, ovo što sam hteo. Šta je ovo, recimo, pošto je tako bi ne mi svrt. Dobro. To ćemo da levelujemo. I da uznemo njegovu moć. Da postanemo jači. Tako je. E pa dobro. E pa, to je to za ovu epizodu. Dosta smo i prešli. Ubili smo ko zna koliko bossa i Bezglavog i Genichira i sa Divom smo se borili prvi put. I ko zna šta. Dosta smo postigli u ovoj epizodi. Tako da, to bi bilo sve za ovu epizodu. Vidimo se narednog puta. Ćao!